ovom divovskom psu sjedinjeni su impozantna snaga, gordost i elegancija, ali i neverovatna pitomost, blagost i staloženost. U srednjem veku među evropskim plemićima bio je veoma popularan lov na krupnu divljač, pa su za potrebe lova vodili čopore pasa. Ti psi su nastali ukrštanjem mastifa sa irskim hrtovima na Britanskom ostrvu. Do 16. veka ovi ogromni psi su bili prilično uobičajeni kao lovci na divlje svinje i u Nemačkoj i u Britaniji. Nemci su uvezli veliki broj ovih pasa za ukrštanje sa njihovom sopstvenom verzijom, dok su radili na stvaranju savršenog lovca na divlje svinje. Oko 1680. godine, kada je nemačko plemstvo odgajalo veliki broj ovih pasa, najveći i najlepši psi su zadržani u njihovim domovima i nazivali su se Kamerhunde, u doslovnom prevodu psi za odaje. Ovi razmaženi ljubimci su nosili pozlaćene ogrlice, obrubljene i postavljene somotom. Naučnik koji je prvi put video ove pse putujući kroz Dansku, ovu rasu je okarakterisao kao Le Grande Danois ili Veliki Danac. Nemci su nastavili da označavaju ovu rasu kao nemačka doga. Tako da, iako Danska apsolutno nije imala udela u priči o istorijatu nemačke doge, ovaj pas je ipak vezan za nju, iako samo u nazivu. Shvatilo se da bi pas ove veličine bio izuzetan pas čuvar, iako bi u cilju ispunjenja ove funkcije moralo da se uradi nešto kako bi postali naklonjeni ljudima. I tako su se tokom 18. i 19. veka nemački odgajivači pasa usredsredili na razvoj njihovog lovca na divlje svinje, udruželjubivu rasu sa dobrim temperamentom. Doga u svakom trenutku vlada situacijom i tačno zna kako se treba ponašati. Sa nepozvanima je oštra, sa prijateljima druželjubiva i uvek jednako dostojanstvena. Ono što je posebno je njen neverovatan odnos sa decom. Zadivljujuće je kako tako veliki i snažan pas može biti pažljiv i nežan. Doga je jedan vrlo zahvalan pas. I ko jednom ima dogu, retko kad se odluči da pređe na drugu rasu. Oni su specifični po svojoj veličini, ali su isto toliko dobroćudni psi da veličina samo zavarava, što bi se reklo. I veoma su svesni svoje snage i veličine, zahvalni su za porodicu, prvo zbog svoje kratke dlake, strahovito su inteligentni psi, svesni su svoje veličine i snage. Čak mnogi ljudi ih i drže u stanu i ja ih ponekad pustim u kuću i kad god uđu, nikad ništa srušili nisu pocepali, odrede neki svoj kutak gde se smeste i to je to. Doga mora imati prostor za šetnju i treba im veći boks ako su konstantno u boksu. Ako su pušteni ceo dan u dvorište, onda im treba samo jedan prostor gde će oni boraviti kad neko dođe, jer uglavnom je problem kad dođu ljudi, oni moraju da se zatvore, se ljudi boja kad ih vide na oko. Ali u principu ja još ne znam da je jedna doga bilo koga napala. Tako da im ne treba nešto veliki prostor ako postoji dvorište. Doga je smiren i staložen pas u početku dok je mlad, mora da se uči, on je veoma snažan i hoće da povuče, hoće da trgne, ali kad se nauči od malena da ide pored noge, on ide uz nogu i nema nekih velikih problema, dok ne naiđe neki pas ili neko ko je, kako bih rekao, ko vodi svog ljubimca bez povodca, pa ili naiđe na psa koji je pušten u ulici, ne vole da im prilaze drugi psi.
U građi je gotovo kvadratična, a ovo posebno važi za mužijake. Dužina tela ne treba da je kod mužijaka veća za više od 15% od visine grebena, a kod ženki ne više od 10%. Visina grebena mužijaka najmanje 80 cm, a kod ženki najmanje 72 cm. Glava je u harmoniji sa opštim izgledom, pravougaona, uska, markantna i izražajna. Gledano od napred, glava mora biti uska, pri čemu je nosnik po mogućnosti širok, a obraz i blago istaknuti. Njuška treba da je duboka i po mogućnosti pravougaona. Oči su srednje velike, okrugle, po mogućnosti tamne, sa živahnim i mudrim izrazom. Kod plavih doga dozvoljene su nešto svetlije oči, a kod crno-belih doga tolerišu se svetle oči ili oči različitih boja. Uši su visoko usađene, blago uko su napred postavljene i srednje velike. Prednji rub uva prileže na obraz. Kupirane uši veličinom i oblikom moraju odgovarati veličini glave, a u afektu su uspravno nošene. Rep dopire do skočnog zgloba i usađen je visoko i široko, a sužava se ka vrhu. Grudni koš treba da dopire do laktova, a rebra treba da su dobro zaobljena i unazad postavljena. Šape treba da su okruglaste, visoko zaobljene i dobro zatvorene, a sve kosti zadnjih nogu moraju biti pokrivene jakim mišićima. Kretanje nemačke doge je harmonično, lako i elastično, pri čemu su noge posmatrano od napred i od pozadi paralelne. Dlaka je kratka, gusta i glatka, lako se održava urednom i čistom. Pa postoji četka koja je gumena kao češagija za konje, uglavnom da izvuče podlaku, jer oni zimi dobiju zimsku dlaku koja je gušća i leti je bacaju i onda da im se pomogne da što pre izbace podlaku, sa tom češagijom se izvlači ta podlaka. A ovo što se tiče brisanja, kupanja, čak i vole da se kupaju bez problema i u kadi i napolje i kako god hoćete, on stoji i ne mrda i može da se sarađuje sa njima. Nemačke doge postoje u nekoliko boja. Tigrasta, žuta, siva ili plava, crna i harlekin, koja na čisto beloj osnovi ima poprskane crne tačke izlomljenih kontura koje moraju biti srazmerne. Harlekin doga je kod većine odgajivača najcenjenija podvrsta, a istovremeno i najteža za selekcionisanje. Osnovna boja harlekin doge je potpuno bela, sa dobro raspoređenim nejednakim crnim pegama. Plava ili siva doga je čista čelično plava, a dozvoljene su bele oznake na grudima i šapama. Tigrasta doga je svetlo-zlatno-žute boje do zasićeno-zlatno-žute sa crnim, po mogućnosti ravnomernim i jasno ograničenim u pravcu rebara pruženim prugama, a poželjna je crna maska. Ako želite ovu rasu, morate biti svesni njihove veličine i potreba koje imaju kako za prostorom, tako i za hranom. Mora se obezbediti kvalitetna ishrana u dovoljnoj količini. Ishrana je poprilično obilna, to je velik pas koji je težak i bitno je da svaki obrok ili vodu ili hranu uzima sa visine grudi. I dok je štene čim počne da jede, bitno je da ne jedu nikad sa poda, nego sa visine. Kad nauči da jede sa visine, uvek ide dignute glave, dignutog vrata, a najbitniji je njihov želudac koji je na dva tanka creva i kod doge je veliki problem torzija želuca, koja se, ajde kažemo, dešava
Nije toliko često, ali se dešava. I bitno je da posle svakog obroka sat vremena se nauči pas od malena strogog mirovanja, dok taj želudac malo ne svari tu hranu i posle toga nije nikakav problem. I kad to nauči od malena, on bukvalno posle hrane ide na spavanje sat vremena i tu je završio. Količina bude otprilike negde oko 3 kg dnevno, to je granulat, pirinač i meso. Pomešano sve zajedno i to je otprilike neki obrok. Ja sad može zimi da se podali u dva puta, pošto su kratkodlaki, da bude mlak obrok, da se eto dobiju neki vid grejanja kroz tu hranu ujutru i uveče, ali ne mora nešto sad da se to povećava, nego samo taj jedan obrok se podeli u dva puta, a leti kod odraslih pasa dovoljno jednom. Ne sam se dalje skuštenaca, štenci od malena, prvo kad se odvoje od sise, jedu 4 puta dnevno, pa kako rastu 3, od 6-7 meseci već prelaze na 2 obroka i od godinu dana možda pređe na jedan obrok, leti bez problema. Pored ishrane i smeštaja, za držanje ove rase neophodno je da vlasnik bude autoritet. Pa kod doge je vrlo specifično što oni imaju samo jednog, da kažemo, vlasnika. Oni su dobroćudni sa svima i nikog u kući niti diraju, niti ih interesuje, ali slušaju samo jednog. I ako im se dozvoli da oni budu alfa vođa, onda je problem. A ako im se pokaže od početka da nisu oni vođa, nego da moraju da slušaju, onda nema nikakvih problema što se tiče kućne dresule. Znači, kad se pusti da ide na mesto, sedi, dođi, ring dresure za izložbu, to vrlo lako može da uradi svaki vlasnik sa svojim psom, samo mu treba da posveti malo pažnje u toku dana i to je to. E sad, za neku jaču dresuru, napad, odbrana, ljudi rade i to, ali za to već mora da ide na specijalnu obuku i dresuru. Smatra se da je doga spremna za paranje sa navršene 2 godine. Doge su visoki psi, teški, na tankim nogama i ne preporučuje se da se pare pre 2 godine dok se taj kostur ne formira kompletno, dok ne ojača, da noge i kičma mogu da iznesu, pošto su oni veliki psi sa dosta velikom matericom i ako se potrafi pravi dan, može da bude čak i do 19-20 štenaca. I tu se napravi onda veliki problem ako je keruša mlada, sva se pokrivi. Jer keruša svakako ne može da othrani toliki broj štenaca, treba joj pomoć, treba dohrana na svaka 2-3 sata. I to su retki slučajevi da se dešava toliki broj štenaca, ali eto ja u svom iskustvu imam jedan primer gde je mužjak upario ženku, potrefili su baš bukvalno pravi dan i bilo je 19 štenaca. I to je za mladu ženku koja nema kostur jako veliki rizik da će se sva pokriviti posle toga. Porodica Vujin je veoma uspešna u gajanju ove rase i sa svake izložbe se vraćaju sa nekoliko osvojenih pehara. Bili smo na Cacib Beograd. Harlekin ženka je Cacib ženka na zatvaranju, a mladi mužjak je uzeo prvaka razda mladih, Bob, i 4. mesto u drugoj FC grupi. Sumnjamo da postoji pravi ljubitelj pasa koji kao dečak bar jednom nije poželeo da u svom dvorištu ima nemačku dogu. Moj životni san je bio, kako ajde kažemo, znam za sebe da imam nemačku dogu u dvorištu, ali naravno kao klinac i sve ostalo, sve zavisi od roditelja, da li može ili ne može. I pošto je to bio velik pas, nije mi se baš puno dalo da dođem do prve nemačke doge dok nisam počeo da radim. Ja da kažemo, to je sad već nekih 13 godina kako držim samo nemačke doge i ne verujem da bi mogao ikad da pređem na drugu rasu, ali opet i svega toga ne bi bilo da nije bilo porodice Adamović koja me uvela u sve to i objasnila kako sve to funkcioniše, jer to je čovjek koji se 40 godina bavi samo njima i bez njegovog iskustva i znanja ne verujem da bih uspeo da uopšte naučim bilo šta ili da uzgajam nemačku dogu. Ko je jednom imao dogu, nikada se neće odlučiti za neku drugu rasu pasa, tako bar kažu ponosni vlasnici. Upitan da li bi gajio neku drugu rasu, Vladimir samouvereno odgovara. Samo doga i ništa drugo. U
Ukoliko želite dogu za porodičnog kućnog ljubimca, napravit ćete dobar izbor. Što se tiče izgleda, teško je bilo šta novo dodati. Hvaljena je njihova lepota, elegancija i gracioznost pokreta. Doge govore očima i čitavim bićem, a odlično čitaju i vaše pokrete tela. Zapravo, doga nudi i traži sigurnost. Ako zamišljate da pas čuvar treba da reži i laje, ovo nije pas za vas. Doga ne glumi svirepost. Ona svojim dostojanstvenim držanjem uspešno čuva poverenu joj teritoriju. Ovo je pas koji svojom harizmom i ljubavlju pleni srce svakoga koji provede sa njom makar delić dana. Ako imate uslove, a želite pravog čuvara i odanog prijatelja, ne razmišljajte mnogo. Nemačka doga je pravi pas za vas.